Danas pričamo o povrću koje može da vas otruje. Jer decenijima smo učili da je povrće zdravo. Apsolutno svo povrće je zdravo. Međutim, nije baš tako. Neke namirnice ne odgovaraju baš svima i danas ćemo pričati o njima i kako da sprečite neke česte probleme sa zdravljem. Baš zbog toga iz odabira namirnica, koliko i šta možete da uradite, a sa druge strane i kako da spremite te namirnice. Odmah krećemo i pričamo o nekim salatama koje mogu da budu opasne. Znajte da treba da razumemo jednu stvar na početku, a to je da pre nego što optužimo, da kažem, bilo koje povrće, to jest biljku, znajte da biljke ne žele da budu pojedene. Za razliku od životinja, biljke ne mogu da pobegnu, nemaju zube, nemaju noge i ne mogu da se sakriju. Zato su razvile najsofisticiranije hemijsko oružje i ono im služi da se odbrane, a to su antinutrijenti. Kada pričamo o tome, nije isto sve ovo što budem rekao i ne može se primeniti direktno na osobu 20 godina i na osobu od 60 godina. Znajte da kako starimo, jednostavno naše telo i funkcija nije ista u smislu detoksifikacije. Zato je jako važno da znate šta jedete, kako jedete, na koji način i kada, koliko. Jer da bi vaše telo neutralisalo, da tako kažem, biljne toksine, već posle određenog broja godina, naša creva jednostavno nemaju tu sposobnost. Naši enzimi postaju manje efikasni, a nekada, što je u principu bila mala iritacija, danas može za starije osobe predstavljati hroničnu upalu. Jer mi živimo danas veoma brzim životom i naši preci su jeli, onako da kažem, sezonski. Nisu jeli paradajz usred zime, niti su jeli istu vrstu paprike svaki dan. Znači, mi pravimo, pod broj 1, jednu monotoniju u ishrani koja dovodi do akumulacije toksina. Pritom, danas koliko se prska i tretira svo povrće, to je pa tek neka druga tema, krećemo sa cveklom. Jer cvekla ima mnogo benefita. Imam neka video o njoj i ona je zaista dobra za mnogo toga. I za krv i za razne neke druge stvari, za krvne sudove. Međutim, ona ima jednu stranu, a to su oksalati. Ti oksalati su mali kristali koji pod mikroskopom izgledaju kao bodljikava žica ili onako nepravilna neka struktura. Kada uđu u naš krvotok, oni traže kalcijum. Kada se spoje, nastaje kalcijum oksalat. To je ono što čini preko 70-80% kamena u bubregu. Kako starimo? Filtracija u bubrezima opada. I šta se dešava? Naše telo ne može da izbaci, po znacima navoda, taj pesak. I onda nije samo bubreg u pitanju, ti kristali se talože i u vašim mekim tkivima, u zglobovima, pa čak i u krvnim sudovima. I samim tim, iako je dobra za krvne sudove, ako se preteruje i nije izbalansirana ishrana, mi možemo da pravimo čak krute krvne sudove, iako inicijalno može da pomogne. Takođe, jedna od stvari koje ovde ljudi dosta vole da jedu su, na primjer, zelene paprike babure. Ono što je interesantno kod zelenih paprika jeste, ona nije faktički potpuno zrela, jer biljka koristi hemiju da kaže predatoru, po znacima navoda, nemoj da me jedeš, još nisam spremna. Ta hemija su lektini. Lektini su jedna vrsta proteina koji se vezuju za šećere u vašem telu i oni deluju kao faktički čičak traka u vašim crevima. Šta se dešava? Oni prave sitne rupe na crevnoj barijeri i takozvani sindrom propustljivih creva od kog već boluje puno ljudi. I ono što je interesantno da kada je osoba još starija, to izuzetno aktivira naš imunni sistem, da počne da napada kolena, kukova i ako zglobovi kreću više da vas bole nego inače, nakon obroka sa paprikama, vaše telo vam daje signal. Znači, ovde je suština u balansiranoj, umerenoj konzumaciji i da bude šarenolika. Pričat ću i o nekim dobrim stranama. Zatim paradajz. Paradajz je onako jedan tihi ometač nerava. Ima u sebi paradajz mnogo toga korisnog, ali sadrži jedan alkaloid solanin, a biljka koristi solanin kao, po znacima navoda, pesticid. Kod ljudi solanin može da poremeti acetilholin, koji je ključan neurotransmiter za rad mišića i nerva. I ako primetite da ponekad vam je koncentracija slabija, kada možda pijete sok od paradajza ili jedete, znajte da to što ste kao umorni, da se nekako saplićete, jedan mali, da kažem, udeo tog solanina može da dovede do
vrtoglavice čak. I do slabosti u nogama, jer paradajz koji kupujemo u supermarketima često je ubran zelen, pa je tretiran svim i svačim. U hladnjačama je dugo stojao, ima mnogo veći onaj nivo toksina nego onaj pravi domaći. Vi po ukusu već možda vidite da je ovaj plastičan iz supermarketa i nema veze sa onim našim starim sortama. I zato treba biti oprezan i umeren sa paradajzom. Zatim, beli krompir. Znajte da je krompir izuzetno bitna, da kažem, namirnica ovde kod nas. Pod znacima navoda rekli bi strateški bitna, ali jeste da te stare sorte krompira su bile totalno drugačije od ovoga šta mi kupujemo danas. Jer kada čovek ostari i kad već pređe u neke godine, generalno krompir može imati malo negativniji uticaj na metabolizam iz prostog razloga zato što može da se ponaša kao šećerna bomba. Ima jak glikemijski indeks i onda podiže šećer brže nego da smo pojeli nekoliko kašika nečeg slatkog. Iz kog razloga? Znači, kada vam skoči šećer, dolazi do procesa koji se zove glikacija. To je bukvalno karamelizacija vaših proteina. Vaš kolagen postaje krut i lomljiv, bore postaju dublje, a vaše tetive podložnije pucanju. Znači, krompir vas čini starijim na molekularnom nivou. Iz prostog razloga treba ga jesti umereno, jer kako starite nema potrebe za toliko ugljenih hidrata, prednost se daje proteinima. Međutim, sada, kada pričamo o svemu tome, neko će reći kako je moj deda jeo krompir 90 godina i ništa mu nije falilo. Tako kad nešto kažem, pa ljudi onda u komentarima kreću da pišu takve stvari. Znajte da to šta je vaš deda pre 90 godina jeo, nema veze apsolutno sa ovim krompirom koji mi danas jedemo. Danas je krompir tretiran sa preko 20 hemikalija, naročito ovi koji se uzgajaju na ne znam kojim površinama i ko zna odakle se uvoze, a i ovi domaći neki ovde, pošto i kod nas slaba ta regulativa. Deda vaš nije živeo pod hroničnim stresom, nije imao izvore zračenja svuda, pio je čistu vodu, živeo na čistom vazduhu, bio non stop fizički aktivan, non stop na svetlu i da ne nabrajam dalje. Znači, i plus što je jeo svu zdravu hranu prirodnu. Znači, ne možete da upoređujete babi i žabe. I onda prestanite više da pišete takve, po znacima navoda, komentare, jer stvarno nema dodirnih tačaka da možemo nešto tako da upoređujemo. Takođe, kako starimo, bitno je da znate da se nivo kortizola prirodno podiže i samim tim kortizol kod svih nas, kako smo stariji, on generalno tanji sluzokožu creva. Kada na to dodamo lektine iz povrća, pravimo savršenu oluju, jer toksini ulaze u krv, jetra bude preopterećena, a imunni sistem je u stalnom stanju pripravnosti, tolika velika količina inflamacije da to ubrzava starenje tom hroničnom upalom. Takođe, danas ima puno oboljenja gastrointestinalnog trakta, jedno od njih je SIBO, znači prenamnoženost bakterija u tankom crevu. Suština je, ako jedete povrće i osjećate se naduto, umorno, imate gasove, znači to nije normalno, to znači da bakterije jedu vašu hranu pre vas, znači da nemate dobro varenje. Kada vam je stomak upaljen, vaš mozak je upaljen jer hormon sreće, serotonin, se većim delom proizvodi u crevima, znači pravite začaran krug. Ako su vaša creva pod napadom lektina, loših bakterija i tako dalje, svega ovog što sam nabrajao, vaša psiha trpi i onda dolazi do ove čuvene moždane magle, zaboravnosti, hroničnog umora i tako dalje. Znači, preuzmite odgovornost i sredite ishranu, jer to je čin ljubavi prema sebi, to nije nikakva dijeta, treba jednostavno da prilagodite sve vašem individualnom stanju, jer suština je da danas mnoge zdrave, po znacima navoda, namirnice se prodaju, a u stvari to je jedna upakovana, po znacima navoda, bolest. Kada pričamo o povrću koje je dobra antiteža ovom koje sam nabrojao, na primjer brokoli je interesantan, zato što sadrži sulforafan i studije potvrđuju da on može da blokira razgradnju hrskavice i samim tim te enzime odbija i štiti zglobove. Faktički kao unutrašnji oklop. Ima puno vitamina I, K i tako dalje i on ga lepo usmerava, da kažem, kalcijum u kosti, a ne u arterije i znači kuvajte ga na pari i on je zaista onako par minuta dobra stvar. Takođe kelj ovde je izuzetno dobar u ovoj priči kao kontrateža iz prostog razloga zato što takođe ima dosta K1, a gustina kostiju je
presudna, naročito kako starimo. Takođe, kelj je mnogo dobar zato što sadrži lutein koji čuva vid. Pored njih ima još puno povrća, jer ja uvek kažem kada ne znate šta da jedete, jedite šareno. Znači da budu razne boje i, na primjer, šargarepa je mnogo dobra zbog tih antioksidanata i tako dalje, zato što regeneriše dosta toga i taj beta-karoten, ali i vlakna koja čiste višak lošeg estrogena i toksina koji se naročito gomilaju zbog ovog povrća i nezdrave hrane generalno i čisti jetru na dobar način. Znači, blago može da bude ili prokuvana sa malo maslinovog ulja, jer se apsorbuje tada više hranjivih materija nego ako jedete sirovu. Ali i onda ima neke svoje mane, neke svoje prednosti. Znajte da kada sada sumiramo sve ovo, suština je da ne budete robovi kuhinje. Neke osnovne stvari koje možete da radite, na primjer u vezi ovih namirnica koje sam nabrojao, možete da ih ogulite i da im sklonite semenke. Znači, u smislu paprika, paradajz, uvek im skinite kožicu i izvadite seme. Tu se nalazi preko 80 do 90% ovih toksina o kojima ja pričam. Takođe, sistem spremanja. Ekspres lonac. Visoka temperatura i pritisak uništava lektine. To je najsigurniji način pripreme mahunarki i povrća generalno, jer ja sam ovde samo nabrojao neke. Međutim, svakako imate i setite se da kada spremite, na primjer, pasulj, sočivo ili tako nešto iz ekspres lonca, totalno je drugačiji ukus nego kad ga kuvate ovako klasično. Tajming. Povrće generalno gledajte da jedete u prvom delu dana, zato što vaš probavni sistem je najjači oko podneva. Izbegavajte te teške salate i jaka povrća već tamo u večernjim satima posle 6 sati. I ja svakome kažem, ljudi se iznenade kada krenu nešto da izbacuju, odradite eliminacionu, po znacima navoda, dijetu. Vidite, evo od ovih par stvari koje sam ja nabrojao, a ima sigurno i još, ali eto, ne mogu ja da kažem video da bude predug, ali izbacite nešto iz ishrane i vidite da kad ubacite, a na primjer jedete neki obrok i da uz taj obrok samo bude na primjer jedna ili dve vrste povrća, vidite šta se dešava. Znači, ispratite sebe, naročito kako se osjećate ujutru, da li vam je ukočenost nestala, da li vam je jasniji, šta se dešava ovako sa energijom i tako dalje. Znači, suština je svako povrće može da bude i lek, a može da bude i otrov. Mnogo faktora utiče, ali ne treba da se prepustite i malo se samo zainteresujte, čitajte, istražujte i vidite šta možete da nađete kao zdraviju alternativu za vas, jer vaše telo će vam biti zahvalno. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.